Njihov sukob ne jenjava Miljana Kulić i Lazar Čolić Zola nastavili su se raspravom, to jest ona ga prati u stopu kako bi njega polila. Tom prilikom kada mu je razbila parfem, on je otrčao radionicu i tom prilikom uzeo njen džak sa garderobom i obućom. Nakon toga otrčao je na dok i sve vreme provocirao i bacao stvar po stvar u jezero. Sad ćete svi letiti u jezero, rekao je Zola. Baci, baci, rekla Miljana. Pa šta vam je ljudi, nisam ja lud, je baca. Ja sam samo hteo da je smirim, rekao Zola. E sad ćeš videti, rekla Miljana. Ja sam u ovoj sezoni spreman na sve. Ja mogu bez ovih stvari, ali ti ne, rekao je Zol.